A za njih kažu da su generacije ljubavi i nade, a njihovi koncerti su napred rasprodati. U susret slavljeničkom koncertu u Beogradu snimili su srpsku verziju pesme Supersonik i to sa Devitom. Kako je došlo do ove saradnje i šta spremaju za 10-godišnjicu karijere, moji gosti su Bojan Cjetićanin, pevač, i Kris Guštin, gitarista benda Joker Out. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našla. Doputovali jutros iz Ljubljane. I pun gas, što bi se reklo. Mislim, imat ćemo prilike da vidimo i ostatak ekipe, jer ćemo imati, da kažem, tu radost da nam imamo muzičko izvođenje u okviru 150 minuta. Ali evo, u susret koncertu u Beogradu snimili ste srpsko izdanje pesme Supersonik, kao što sam rekla u najavi, i to sa Devitom. E sad, voljela bih da čujem kako je došlo do te saradnje. Pa mi se sa Devitom pre ove saradnje nismo znali. Uopšte? Ne, uopšte. Znali smo ko je Devito, ali nismo se znali ovako lično. I meni jedan prijatelj koji je nekako njegov kolega u tom su u muzičkom biznisu, ovde sarađuju, rekao da je Devito čuo za nas i da mu je cool naša muzika. Tako je rekao, cool. Bukvalno, da mu je cool naša muzika. I onda ga je taj moj prijatelj malo ispitivao kao da li bi nekad možda nešto radio s njima i on je rekao kao pa ako bi se desila neka dobra pesma, radio bi. I mi smo napravili Supersonik i već kad smo radili originalnu slovenačku verziju, čuli smo da bi tu mogao biti Devito u toj priči i iskreno bio nam je nekako inspiracija onda malo za kreaciju zvuka i to u studiju, jer smo išli malo na drugi fazon od toga što inače radimo. Ja sam onda Devitu bukvalno poslao na Instagram kao čao, evo demo pesme, mi bi da radimo s tobom. I on je odgovorio samo kao meni ovo top, idemo. Stvarno. Eto vidiš, šta znači ono kada si istrajan u tome, imaš neku ideju i želiš da to izguraš do kraja i vama je to uspelo i to je super. Mislim, evo publika, kako je publika reagovala na saradnju sa Devitom? On jeste jedan od naših najpopularnijih repera, njegova pesma sa Bajagom, isto Astronaut. Kako vam se ona čini? Pre-cool. Pre-cool. Top saradnja. Volimo Devito, volimo Bajago, tako da to je match made in heaven što se nas tiče. Čudna je stvar i to mi se jako dopada. Daleko od toga da je bilo sigurno. Lepo. I evo, zajedno ste snimili spot. Premijera će biti puštena u petak sada, 30. januara na YouTube-u. Mi koji smo mogli da vidimo delić tog spota. Negde, evo, asocira, rekla bi da je to inspiracija na neki način za spot bila kao film Matrix. Sam u pravu? Da, čija je to ideja? Film Matrix i možda čak malo Blade Runner. Ideja je u stvari bila naša u saradnji sa našim videoproducentom Karlo Kirijem, s kojim inače radimo stylinge, znači naše outfite. Za prvu slovenačku verziju smo prvi put sarađivali u formatu da on radi nama videospot i onda naravno smo hteli da još za srpsku verziju sa Devitom napravimo s njim. I u stvari je srpska verzija, znači videospot za srpsku verziju Supersonika drugi dio ovog filma koji je inače sad pojačao celu priču. Dešava se neka velika bitka u videospotu, tako da je baš exciting sve što se... Da, evo sad gledajući ove delove spota čak ne asocira, ako se sećate za Euroviziju, Ukrajina se za jednu pesmu, ali ne mogu sad da setim naziva. Isto je bio neki apokaliptični moment. Odlična je bila i tekst, i numera, i spot. Ali uglavnom, inspiracija ne manjka. Ne. Kada su te stvari u pitanju, izazivate pažnju zaista gde god da se pojavite. Pa tako i kod nas sa fanovima i sve to. I sad, na primjer, Srbiji ćete proslaviti 10 godina karijere. Šta spremate za publiku? Možda između ostalog i gostovanje Devita. Pa ne znamo, možda. Da, ove godine slavimo 10 godina benda, što je surrealno, pošto imamo, evo, najmlađi član ima 26 godina, tako da više od položaja. 40% mog života. Da, skoro sam neko više od položaja, matematika. Veliki deo našeg života. Spremamo veliki koncert prvo u Ljubljani u junu, a nakon toga moramo da dođemo u Beograd. To će biti naš najveći koncert ikad u Srbiji, samostalni. Napravit ćemo baš dobar show. Spremamo top stvari, prenećemo neke ideje sa našeg velikog koncerta u Ljubljani. Tako da ja mislim da će iskreno publika ovdje moći vidjeti nešto što od nas nikad nije vidjela, pogotovo ne u Srbiji.
ali mislim da ćemo uspjeti napraviti nešto što ne smijem sad da otkrijem. Imamo neku malu tajnicu koju spremamo. Bar neki nagoveštaj, ništa. Bar neki nagoveštaj mali, ništa, ne smijemo. Dobro. Evo, kad pričamo o publici, šta vama najviše imponuje kada dobijete taj feedback od publike, kada vam kažu? Šta vam kažu i šta vam u stvari, kažem, daje taj podstrek da zapravo ste izabrali pravi put? Jer kako se dobro razumela, vi od ovog posla živite. Znači, ne radite mimo toga neke druge poslove. Ovo mi je sasvim dovoljno. Šta je to što vam kaže ovako od komentara neko iz publike, a da vam onako, što bi se reklo, zagreje dušu? Pa ja bi lično iskreno rekao da su te stvari išle mnogo dublje nego što smo ikad očekivali da će ići. Ljudi nam često ispričaju neke svoje lične, duboke životne priče koje stvarno nisu lake. I uz to nam govore kako je u stvari ta naša muzika i to njihovo iskustvo da dolaze na koncerte, da upoznaju nove prijatelje tamo, da su ušli u taj neki community preko Joker Outa, kako mi je u stvari spasilo život ili promijenilo pogled na lepše. Tako da meni lično je to najviši nivo nekog poštovanja što mogu da ja dobijem nazad od čovjeka i vratim njemu. Da, to je taj moment kad znate da ste vi nečiji melem za dušu. Da, to je bukvalno tako. Tako da ja više od toga ni ne mogu da želim. Stvarno u nekoj fazi postane dosta nekih ciljeva tipa pare, uspeh, ne znam kakva slava, baš postanu nebitne ako ti neko kaže da si mu spasio život. Tako da to je jako lepo. Sad kad pričamo o tome, je li istina da vas najviše vole devojke u publici? Pa jeste. Ali, također, pričali smo o tome, dakle, među njima zaista ima raznolikih generacija. Znači, bukvalno od 7 do 77. I to je isto na neki način potvrda vrednosti onomu što radite, što predstavljate. I sad nam prije ako kažem da mnogi euforije oko vas porede sa zlatnim dobom Beatlesa. Kako to komentarišete? Dobro, mislim, Beatlesi su najveći ikad. Ali tu ima nekih onako kulturoloških sličnosti. Mi smo stvarno došli na scenu sa pesmama većinom u slovenačkom jeziku ili na srpskom jeziku, a pevamo po Evropi, ljudi pevaju jezik koji inače ne pričaju, koji ne razumiju, a uče ga sad zbog toga. I ta Beatlemanija, ja mislim da se desila u stvari prvi put kad je jedna devojka napravila diplomski rad na tu temu. Dobro. I sad imamo, ja mislim da jedno 4-5 već diplomskih i magistarskih radova na temu Joker Out, kulturološkog uspeha, Beatlemanije. Tako da to nam je isto onako dosta ludo da ljudi na fakultetu predaju papire na kojim piše Joker Out. A i počeli ste kao boy band na neki način, tako? Evo 10 godina. A i dalje ste boy band, izvinjavam se. Da, naravno, zauvek smo boy band. Na što ste najponosniji, ajde kažem, jedan ovaj moment interakcije sa publikom smo izdvojili. Na što ste još ponosni tokom ovih 10 godina karijere? Pa to što možemo sa našim autorskim radom pjevati po cijeloj Europi i ne samo to, ali da ljudi pevaju s nama. Znači, ljudi koji ne pričaju naš jezik, pevaju naše pesme na slovenačkom sa nama. Imamo ih nekoliko na srpskom, ali većina je naravno na slovenačkom, tako da već da vidimo Hrvate i Srbe da pevaju na slovenačkom je wow, a šta onda kad dođemo još u Englesko ili u Holandiju da oni pevaju jezik koji je skroz drugačiji od toga što oni pričaju u normalnom životu. Na to smo mi jako ponosni. Ima li u ovom, da kažem, u ovom boy bandu omiljenih članova benda među publikom? Gledate to uopšte? Svako ima svoj klub. To je ko Power Rangers. Kao moćni rangeri. Da. I evo, pomenuo si evropsku turneju. Dakle, nastupali ste tokom jeseni prošle godine u Londonu, Parizu, Beču, Amsterdamu, Pragu. Da li ima razlike u publici? Kako reaguju na vas? Evo, rekli ste, drago me kad vidite da prepoznaju i da pevaju vaše pesme iako ne znaju vaš jezik. Da. Ali u smislu te neke euforije i osjećaja nekog koji pretpostavljam da se vodite tom nekom energijom u toj interakciji sa publikom. Ima li tu neke razlike? Pa, na koncertu dosta zavisi od toga isto kakvu energiju ti daješ ljudima i onda
U ponedeljak smo možda u nekoj top formi, utorak možda nismo. Dobro. Isto dosta zavisi od prostora u kom sviraš. Neki prostori baš izazivaju neku energiju koja se prenosi, neki prostori malo imaju neku diskreciju u sebi. Ja ne znam kako to opišem. Ali ako bi morao da pinpointujem jednu publiku, ja bih rekao da su Poljaci možda najglasniji i najuključeniji u taj... A zašto? Kako to izgleda? Ne znam. A, kako izgleda? Vrište Polska guram. Tako. Kako si rekao? Polska gurom. Polska guram im je slogan. To im je slogan. Da. Kao Poljska rastura, ja mislim. Ali kada govorimo o tom nekom uzoru vašem, znači ko vam je to od starijih kolega koji je na neki način možda vaš uzor? Koga biste izdvojili? Pa ja bi izdvojio... Ili čiju karijeru izuzetno poštujete? Ja bi sigurno počeo sa bendovima Siddharta, Bigfoot Mama. To su dva najveća slovenačka benda koji su daleko najveća inspiracija, ja mislim, za nas. Puno smo slušali XU rock bendove, puno smo slušali Arctic Monkeys, Beatlese, Abu. Šta ja znam. Siddharta i Bigfoot Mama. Evo, dobro. Kris? Pa evo, ja ću reći da nas sada inspirišu i moderni izvođači kao što su Devito, Butch Cassidy su nam jako omiljen bend iz Srbije. Kenny Nije Mrtos, odličan srpski bend. Tako da ima puno nekih bendova u našem regionu koji nas inspirišu i na koje smo mi ponosni kao prijatelji. Kao prijatelji, tako je. Lepo. Ova godina je slavljenička. Veliki planovi, koncert je u Beogradu. Mnogo sreće vam želim u tome. Hvala.